Veliki pozdrav ljudi i ljubitelji dizanja tegova. Nalazimo se u Bačkoj Palanci, prvenstvo Vojvodine u powerliftingu. Ovdje smo zajedno sa štandom SPD Srbija, gde možete da pogledate i da kupite proizvode i naravno svi zajedno da podržimo sve one koji se takmiče danas. Uživajte u klipu. Dobar dan, da vas pozdravim, sve gledalce SBD kanala, pratioce na YouTube kanalu. Danas ste došli na prvenstvo Vojvodine u powerliftingu. Nastupilo je 10 klubova sa 51 takmičarom, nešto malo manje nego prošli put, možda i zbog vremena. Organizacija je, kao što vidite, zadovoljavajuća, nema nekih velikih zastoja. Pozdravljamo ovim putem Saleta, pozdravljamo SBD i zahvaljujemo se na ovoj medijskoj podršci i naravno dalje saradnji sa SBD-om i pozivamo vas ujedno na prvenstvo Vojvodine koje će biti održano 22. aprila u Somboru, u bench pressu. Neka se pripremi. Vuče preko i onda eksplozija. To je baš za takmičenje kad hoćeš da uzmeš. Diži, gore! Da. Ima da lagam, ajde! Uspešan pokušaj, Mitrović Valjana, 55 kg, nastupa Nikolić Isto. Yeah. Ajde! Lagano! Stigao 130 kg, nastupa Jović Vladimir, 145 kg. Neka se pripremi, Milosavljević Aleksandar. Uspešan pokušaj, Jose Maria Ponce Castillo, 150 kg. Uspešan pokušaj. Uspešan pokušaj, Hvala Orčić što nije došla. Što? Bila mi jača. Došla. Sada je sa nama i apsolutna pobednica, takmičarka, to je Jovana Radovanov, tako? I relativna. I relativna, svaka čast, čestitam. Hvala. Kako si zadovoljna svojim današnjim izdanjem? Prezadovoljna, jer ovaj pehar za relativnog šampiona rijetko kad dobijem, zato što mi je telesna masa prevelika u odnosu na moj total i onda kad se to ubaci u ovaj IPF kalkulator, to bude malo. A danas je dovoljno bilo da... A danas je bilo sasvim dovoljno da taj pehar dođe meni. Koliko si imala uspešnih liftova? Sva 3 čučnja su bila dobra, 1 uspešan lift na benču i 2 uspešna lifta na mrtvom, poslednji nije izašao. Ali opet sam jako zadovoljna i ponosna na taj poslednji lift jer je bio 195 kila. Wow, da. A ja nikad nisam u životu odvojila 195 kila od poda. Znači nisam nikad ni probala. To je super, znači danas A je to velika pobeda. znači došlo je negde tu do sredine kvadricepsa, falilo eto da zaključam i tačno sam znala što treba da uradim. Znači samo ubaci kukove unutra, ali jednostavno mozak i mišići su prestali da sarađuju. Kakvi su dalji planovi, da li ćeš dalje da se takmičiš svojim ostalim takmičenjima koji sad dolaze počela sezona? Da. Volim jako Vojvodinu, ovo mi je jedno od omiljenih takmičenja. Ako izuzmemo ta evropska prvenstva koja su ono kruna moje male karijere, spremamo se za državno. Super, vidimo se tamo, družimo se i nadam se da ćeš
popraviti rezultat još, ako je to moguće. I ja se nadam, ganjam najjači ženski IPF total svih vremena u Srbiji. Onda ćemo to da ispratimo. Trenutno sam na 417,5, a treba da pređem 425, znači sa 425,5 pa taman biće bench, to... ako bude sva 3 pokušaja, ovo sve ostane, bit će to blizu. Pa nadam se, u stvari ne nadam se, nego znam da te brojke imam u mišićima, ali nema u glavi. Super, na tome treba da poradim. Mi ćemo svi da utičemo sledeći put, da ti pomognemo i hvala ti puno što si izdvojila vreme. Pozdravljamo te SBD ekipa i svi takmičari. Dakle, vidimo se opet. Pozdrav za tebe, za SBD ekipu. Ćao društvo. Kilograma u konkurenciji sam juniora. Milosavljević Aleksandar. A prvo mjesto Poljakov Stefan. Mali Larry Wills. Isak. Pokušaj uspješan. Nije uspješan. Pokušaj nije uspješan. Nikolić Dušan. Pauza 20 minuta i nastavljamo sa takmičenjem. Uspješan pokušaj, 280 kg, Nikolić Dušan. Ćao ljudi, evo sa mnom je Dušan Nikolić, pozdrav Dušane. Ćao, brate. Kako si ti zadovoljan današnjim rezultatom i zašto nisi? Pa ovako, dobro si postavio pitanje. Hoćemo krenuti od početka, Čučanj. Ajde ovako, Čučanj, kao prvo vidi, da ti kažem ukratko, sve što sam se nadao, ništa uradio nisam. Ali danas, to je znaš ono, jedan od onih dana. A meni si rekao da ti nije ovo ti prolazno neko takmičenje, samo da testiraš sebe. Ima i tako je, da, za 3 nedelje nas očekuje državno prvenstvo u Zaječaru, gde idem 100%, 110%, jeli, tako da ovo je tipa bilo samo neko test takmičenje, ali taj test nije urađen onako baš najbolje, s tim da imam i dosta povreda, opet u neku ruku sam zadovoljan, jeli. Usvojio sam zlato, bio sam prvi u svojoj kategoriji, tako da ne mogu da kažem da nisam zadovoljan, ali moglo je mnogo bolje. Ostala je još jedna grupa dizača tegova, da li misliš da će biti apsolutni? Pa nema ništa od njih. Nema ništa od njih. Tako da mogu samo reći da pričam sa apsolutnim, ukoliko se nešto desi, javit ćemo. Uglavnom, reci mi samo još rezultate koje su stvari danas. Ovako, sad ću ti reći, Čučanj 240, bench 160, nije išlo planirano do 180 zbog povrede koju sam imao pre par meseci i mrtvo 280. Šta očekuješ na državnom? Na državnom očekujem da sve skoči i da bude onako za jedno 23 kila više, tako da nadamo se nekom totalu od 730 kila, to je da oborimo tamo rekorde neke državne i to je to. Super, ništa, vidimo se tamo, ja, Vlada i SBD ekipa ti želimo sve najbolje, pa se vidimo. Takođe, vidimo se, ćao. To iskusan si. Si video?
Guri! Uspešan pokušaj, Olag Zoltan, 170 kg. Nastupa Idemo, Ilić bravo. Nikola, 180 kg. Što nisi? Neka se pripremi Vujadinović Luka. Bro. Neuspešan pokušaj, Olag Zoltan. Čupaj! Uspešan pokušaj, 280 kg, novi seniorski rekord, Vujadinović Luka.